Evo nas, gosim profesor, opet uživo, nije nas dugo bilo, šta da kažem, svašta se dešavalo, život ide dalje. Prisustujemo situaciji da oko nas ljudi ginu, umiru više nego što je to pristojno. I hoćemo ili nećemo, prosto nam se nameće pitanje smrti. Jedan pesnik je ne tako davno napisao: groblje su početak svih naših krajeva i krajevi svih naših početaka. Kažete mi nama, neki autori kažu da smrt zapravo ne postoji, da je to samo novi početak i da duša koja je besmrtna samo menja svoje mesto, da materija znamo menja svoj oblik, ona stalno kruže, a energija uvijek tu negde oko nas. Ima li smrti? Da li je smrt kraj ili početak? Da, pa... Mora biti da ima smrti, ovaj, ako postoji takva reč, ovaj, obično reč ima nekako veze sa stvarnošću. Ali, ako se podsjetimo našeg velikog umetnika, ovaj, on je rekao da je smrt neprovaljena glasina. Ovaj. Doista, nema nikoga ko bi svedočio nakon smrti da je definitivno umro ili da je... Ovo, postojali su mistici koji su imali posla sa ovaj, vampirima, sa raznim predstavama u snovima, s duhačima i raznim ovaj, čudotvornim bićima koji bi imali nekakve veze sa smrću. Ali naš odnos prema smrti je, čini mi se, više diktiran epohom nego što je ovaj, diktiran nekakvim trezvenim razumevanjem o samoj smrti i tome. Tome su doprinuli mnogi. Ta epoha smrti u stvari verovatno može da se vezuje za epohu u kome smo prestali da verujemo Boga. Čim smo prestali da verujemo Boga koji nam je obećavao život posle smrti, mi smo počeli da verujemo u smrt. Kad smo počeli da verujemo u smrt, onda smo postali nihilisti. Kad smo postali nihilisti, onda smo postali pripadnici, da to pojednostavimo, filozofije use, nase i podase, pa dok stigneš. Uopšte je čudno pričati, i možda bi trebalo da vam budem zahvalan zbog ove teme, ovaj, u vreme kada sve tako vrvi od života, svi su puni želje za životom i život se tako nudi kao na dlanu. Ovaj. Vi samo treba da radite pravilno i bit ćete srećni u životu i nemojte razmišljati o smrti, jer nakon smrti ovako nema ničega. Ovaj. Pa ovaj, nemojte misliti o tome. Nažalost, ta epoha već više od 100 godina traje. Ovaj. I ona se samo širi na područje na kojima nije ranije postojala, tako da uglavnom se odnosimo prema životu kao jedne nizbrdici koja treba da zakonča potpunim nestajanjem, te u tom smislu život izgleda kao klizavica i onda pokušavamo da, dakle, klizavica nizbrda onako, znate, pa ne možete ni da se zaustavite jer vreme protiče pa protiče. I onda, ovaj, i onda valjda ni taj život u stvari ne bi ni imao smisla ako traje samo taj jedan tren, ovaj, ili da kažemo to trajanje koje je vezano za, verovatno za sam pojam života ili za sam pojam nečega što bismo starinski mogli da nazovemo bivanjem, a to je nešto što se rađe, živi i umire. U tom smislu bi smrt postojala. Međutim, vrlo je zanimljivo da i tokom 20. veka koji se trsio svojom bezbožnošću u velikim ovaj, količinama, mi imamo jednog Sartra koji će još uvijek reći, iako je potpuni bezbožnik i tako dalje, da je to smrt, kaže, stanje bez projekta. Pošto je za Sartra život projekat, onda je smrt stanje bez projekta. Pazite, stanje bez projekta u tom smislu još uvijek je nekakvo stanje. Tako da i samom Sartru, njemu se omiče, kao i svim drugim, zapravo ne filozofima, nego književnicima, se omiče to. Znate, ako imate stanje u kome nemate projekat, vi još uvijek imate sebe. Te i Sartrove izjave bi se moglo zaključiti da još uvijek imate ovu refleksiju koja kaže: ja sam ja, makar grešio u svemu, ali tu sam ja. Uopšte, bezbožnost 20. i 21. veka je površna. Ona je utoliko daje snagu veri koja ni sama nije neko znanje, koja se u hrišćanskom obliku kao
Dogma podrazumeva kao znanje. Dogma je još jedna reč pored drugih reči grčkih koje označavaju znanje. Da se ne vraćamo u istoriju, ljudi su vazda verovali u zagrobni život, makar oni izgledali, takav život izgledao kao takozvane Jeliseska polja. Dakle, u Jeliseskim poljima je najme hladno i ovi veliki junaci, veliki mudraci i svi ostali koji su značajni šetaju po nekom hladnom prostoru u kome nema mnogo ništa, ničega od onoga što nešto je telesna priroda čoveka navikla, nema nekakve bog zna kakvog jela, nema ni bog zna kakvog pića, ali zato ima vremena da se govori o stvarima koje su prethodile, tako da i Agamemnon razgovara, jel, sa onima koji su ga, jel da, izdali. Tako da, birati život posle smrti je, naravno, to mora da spada u veru, a ne u znanje, zato što je nešto poželjno. U perspektivi imanja smrti, poželjno je imati izlaz od smrti. Tu vidimo da se ljudi mogu optužiti da je vera u stvari nastala isključivo kao nekakav strah o smrti. Ja međutim nisam siguran na to. Meni se čini da poimanje vrednosti pukog fizičkog egzistiranja na zemlji su relativno poznog istorijskog datuma i uglavnom su vezane za 19. vek koji je već sam sebe prodao svojom licemernošću i navodnom dubinom od kojih su se neki poput Niča ili drugih izvlačili tako što su donosili stavove koji su potpuno suprotni s obzirom na svet koji ih okružuje. Mi o smrti možemo da govorimo samo kao o ljudskoj pojavi, mi ne možemo da govorimo o smrti kao nekoj široj pojavi. To što mi vidimo, što se mirimo sa ubijanjem ovim ili onim, to je za nas gotovo nevažno. Mi još uvek mislimo o ličnoj smrti kao o smrti. Ubijanje drugih je u stvari, njih rado šaljemo u taj anihilizovani prostor gde više nema života i gde se oni nikada više neće pojaviti. To možemo u prekrasnoj američkoj kulturi da vidimo svaki put kada neko nekog ubije, on ga šalje u nekakvo nebiće, jel? Ne da ga šalje, nego on tamo više i ne egzistira, on je naprosto van svakog stanja, kako bi rekao Sartre, on nije više u stanju, on je prosto van stanja i pošto nema nikakvo stanje, on je mrtav. Naš odnos prema smrti u Srbiji je bio naravno drugačiji i pitanje je u kojoj meri on može da preživi ovu epohalnu promenu. Mi sad vidimo da je gomila ljudi koji su već uveliko stari, gomila ljudi koji je već uveliko umrla i tako dalje, upravo bila nekakvog ateističkog opredeljenja u kome Boga nema. Bog je ipak taj ko na neki način reguliše stvari posle smrti, makar i Mihajlo vodio ljude kao nekada Haron, jel, s one strane, pa onda išli na sud. U Srbiji je život večan. U Srbiji nema smrti. U Srbiji je svak rođen da po jednom umre, ali on opstaje jer časti bruka žive do veka. Da li je to istina? Da li se to može porediti sa naučnim istinama? Pa pitanje je šta su još uopšte naučne istine. Naučne istine nam govore o tome da je već sam život plod nekakve trivialne slučajnosti. Znači, kada pogledamo sve važne biologije, nikakav Bog više nema tu nikakvu intenciju, nego je život, eto tako, produkt nečega što su, gde već uzimamo zdravo za gotovo, da postoje elektroni, protoni, neutroni, atomi, molekuli, i onda su se tako slučajno negde u nekakvom prvobitnom bujonu sklopile strukture koje su postale samoodržive. To je ta nekakva zapadna priča o poreklu života. Inače, u čitavom ljudskom rodu postoje samo ta tri velika pitanja.
Kako je moguć svet? Zašto nešto, a ne ništa? To je Leibniz postavio u 17. ili početkom 18. veka, verovatno u 17. još uvek, zašto nešto, a ne ništa, zašto uopšte nešto, a ne naprotiv ništa. Zašto uopšte taj svet kao postoji? Zašto postoji ta glupa materija koja je potpuno glupa? Materija je bez uma, ona je bezumna. Svako ko bi mislio da je čovjek samo materija, imao bi problem sa objašnjavanjem. Nema, mislim da smo o tome i ranije govorili, nema glatke priče koja bi dovela, koja bi bila naučna, jel, tako da kažemo, koja bi dovela doslednu priču od anorganskog stanja, čak i ako preskočimo Leibnizovo pitanje, koja bi dovela priču od anorganskog stanja do stanja, recimo, ljudske svesti. To je prosto neobjašnjivo, jer dok bi se neki usudili da diktiraju nekakva naučna pravila, vidimo kako znamo već verovatno najprimitivnijim obliku života kao što je virus i isto tako primitivnim oblicima života, a kamoli nečega što bi dovelo do jednog trenutka do mogućnosti simboličke svesti. Pri čemu ta simbolička svest, kako god se nalazila i predstavljala, naročito u engleskoj i američkoj filozofiji, ja znam da ovde ta dva pseudonaroda imaju veliki uticaj, pa evo i dan danas, mi ispadamo da smo mi nekakva pena na materiji. To jest da je svaka svest i samosvest zapravo tek neka pena na materiji. To je dato u velikom jednom pokretu koji praktično sledi čitav 20. veka, naziva se fizikalizam, koji život isključivo posmatra kao nešto što je, eto tako, pena na materiji, a onda iz života, jel, tog života opet imamo penu pene koja bi trebala da bude onda nekakva svest. I to je, još pazite, toliko se usavršena svest koja ne postoji u materiji, a to je refleksivna svest, znači svest o samom sebi. Sad, to je zapravo nemoguće objasniti. Tako da materialistička priča, koliko god se ona danas promovisala i koliko god je ona dominantna u svetu kao svetski narativ, znate, to je ova nauka koja nas svuda okružuje, koja rešava sve oko nas, osim, jel da, eto, te volje koja je isto tako nikla u toj poodmakloj strukturi slučajnog života, jel, pa imamo onda ove volju za moć i tako dalje i ove svetske igre i babaroge koje nam nešto kao sve rade, jel, a mi smo tu kao nekakve nevine svesti. Mi smo zapravo, svaki čovjek na svetu je zapravo vrhunski proizvod, ako ne prirode, onda Boga je prirode. Pre svega Boga, ja bih rekao, jer teško je odreći se, teško je odreći se Boga. Ako se Boga odreknemo, onda imamo čitav niz daljih konsekvenci koje su zapravo nepovoljne za razmišljanje na temu da li ima života posle smrti, da li recimo vredi moral ili ne. Zbog čega uopšte u životu pričamo o nekakvoj etici kada je u životu sve moral, jedan režim u kome se rodite u pokvarenom svetu, živite kao pokvaren čovjek i umrete kao pokvaren čovjek, uvijek željan još više materijalnih stvari i nikada dovoljno zatvoreno dupe da se još ne bi uzelo materijalnih stvari. To su prosto ropske svesti. Svesti koje su materialno orijentisane su naprosto ropske svesti, to znamo od Kanta na ovamo. To da svesti ne moraju da budu ropske po svaku cenu, ako su materialne, možemo da govorimo samo onoliko ukoliko ipak prihvatamo neku ulogu roba i zavisnosti od prirode. I to ovo je prirode koja nije priroda koja je ona grčka priroda, onaj fizis, nego ova rastinje i životinje. Tako da, eventualno oblaci i tako nešto, meteorologija nekakva. Uglavnom tako doživljavamo prirodu. Mi smo izgubili božansko razumevanje prirode i prirode doživljavamo onako kako je doživljavao Francis Bacon, kao nekakvu kravu muzaru ili bika, koji je sam po sebi veoma snažan, ali ako ga uhvatiš za rogove i pritisneš ga ka zemlji, on mora da klekne. Brojne britanske pesmice imaju za to, takvu temu u sebi, naročito za decu kad su u pitanju.
Dakle, za takav svet je naravno najvažnije da je čovjek konačan. Pre nego što je čovjek bio konačan u Britaniji, on je bio bogougodan utoliko što će biti materijalno bogat. Mislim da je ta vera ostavila veliki trag na toj kulturi, nažalost ostavlja i kod nas veliki trag. Tako da smo sve više postali nihilisti i u velikoj meri u tom smislu možemo da kažemo i satanisti, jer oni koji ne veruju ni u kakve svrhe koje su više od materijalnih svrha, ja ne znam zašto to radi. Recimo, možemo da kažemo da smo danas već u vremenu u kome smo savladali nagone u velikoj meri. Zašto mi uopšte moramo da imamo decu? Šta će nam deca? Tu smo mi. Mi smo ta jedna obična materija koja će se rastoči i što ima da pravimo još neku novu materiju koja ima da se rastoči? Nekad je ta ljubav prema porodici, narodu i tako dalje počivala na logički na takozvanoj potencijalnoj beskonačnosti roda. Znate, umire jedan, ali nastavi drugi, umre jedan, pa nastavi drugi. Sad se pitamo šta je ovaj jedan koji je umro? Da li je on umro ili ga tek pominju kao rodonačelnika, a to i nije mnogo važno kad je u stvari umro, jer šta će njemu biti bolje kad je već mrtav, jel? Mnogi bi tako razmišljali i kao što znamo i Vinana da je naša kinematografija puna takvih misli. Mi u velikoj meri, međutim, sa smrću imamo drugačiji odnos. Privatno smatramo da niko od nas neće umreti, ali smatramo da će svi drugi umreti. To je ista ona narcisoidna priroda koja u ljubavnom odnosu god diktira da ja smijem, ali onaj drugi ne smijem. Evo. To je nekako slično i sa ovom svetskom situacijom u kojoj neko misli da sme, a ti da ne smeš. Ali u stvarima oko smrti je stvari ipak šire prirode. I ako bismo se ponovo vratili na Srbiju, ja bih se setio jednog istorijskog izvora, mislim da je nemački izvor. Da li je Fredegard ili neko sličan, 9. i 10. vek, koji kaže, oni Boga mnogo ne izazivaju, jer sami smatraju da od Boga potiču, a taj Bog je sastavljen od njihovih predaka. I doista, ne samo zbog Veselina Čekanovića, nego i zbog drugih naših istraživača, mi vidimo da je kult mrtvih ovde veoma razvijen. Mi odlazimo na groblja koji nismo baš sasvim upustili, a razgovaramo sa svojim bližnjima, iako su oni mrtvi. Ali neki drugi koji nemaju niti pri sebi nauku, niti imaju pri sebi obrazovanje, nego imaju, ih nosi duh vremena, kako kaže u onoj Rakićevoj pesmi, da će nas poneti zapadnjačka reka, jel? Mislim da su i 357 to nekada, taj moment spominjali. Nažalost, oni to ne vide tako. Oni su potpune postmoderne blene koje površno žive, površno odlučuju i zanima ih samo ovo o čemu smo pričali, a to je navodno nešto materijalno. Čak i to materijalno se čovjeku obija o glavu, čim se mnogo posveti materijalnom. To vidimo i prema mnogobrojnim sudbinama mnogobrojnih bogataša, a vidimo i prema sudbinama običnih ljudi koji se u nekom trenutku pitaju, pa zašto sam ja sve ovo stvarao? Evo, baš skoro čuh za majku koja je svojih dvojici sinova pored sebe sagradila još dva stana, ali oni su otišli tamo negde. U tom smislu, ono čega se čovjek plaši nije fizička smrt. Mi ne znamo kako izgleda fizička smrt. To je, to čak, ako bismo prešli preko Sartra, rekli bismo da to čak nije ni stanje. To je odsustvo. Ništavilo, potpuno. U kome nema nikakve samosvesti koja će da kaže, vidi, pa ja sam mrtav ili ja više ne postojim i tako dalje. Vi naprosto ne postojite i to je... I to ovako zvuči dobro nama na zemlji, jel? Čovjek živi, čovjek umre i onda čovjek više ne postoji. Onda se pitamo, onda ćemo da verujemo da su ljudi iz kukavičluka prema smrti zapravo smislili veru. Ja nisam, moram da priznam, pripadnik tog načina razmišljenja, jer uopšte ne verujem ni da je život nastao na način na koji to savremena nauka opisuje.
Prosto, život možda postoji na drugom mestu, ako je reč o prostoru, jel, tamo negde, daleko je. Ove, ali i tada je pitanje šta bi to oduhovilo prirodu. Teško nam je da razmišljamo, iako su to filozofi nekada radili, recimo, veliki Schelling, na primjer, je govorio da je priroda u stvari neosvešćena egzistencija, a da je subjektivnost u stvari osvešćena priroda. Pa, na neki način bismo trebali da napravimo nekakav krug celovitog znanja u kojoj se znanje koje potiče, to jest ono što je u prirodi neosvešćeno, nekako susreće sa onim što je u prirodi osvešćeno, ali vidite, u tom slučaju čak ni jedan Schelling ovaj nije mogao da napravi tu spojku, nego je onda stavio između ta dva luka mišljenja jednu filozofiju umetnosti, koja je trebala tada da reši nekakve probleme skopčeno sa ovim, sa ovom perspektivom ljudskog uma i nekakve, jel da, umetnosti mora da ima nekakve veze sa umom, ako je umetnost, koja je trebala da nadomesti to što se ta dva luka velika ne mogu spojiti. Vreme je pokazalo da umetnost za to nije sposobna, barem umetnost do koje smo mi stigli. Ako još bilo kakve potencijale umetnosti dajemo, jer je umetnost još samo jedna talentovana, industrija talentovanih, tako da je nema zapravo. Mi nemamo umetnost danas. Umetnost je takođe jedan produkt prošlosti koji je izumro, kao što više nemamo umetnosti. Recimo, ne može više niko da odsvira novi solo na klaviru. Ni u džezu, ni u bilo kojoj drugoj vrsti muzike, ne može niko napraviti novu melodiju. Sve su melodije već otpevane. Osim možda, jel da, u sasvim ovim... I to se vidi i po umetnosti. Recimo, u Beogradu su daleko, kad smo već kod smrti, jedna od najomiljenijih grupa Beograda 90. i 2000. godina bila je Dead Can Dance. Nešto što je bio potpuni fake, to je, znate, kad uzmete indijansku pesmu, pa je uvatite, pa je obrnete unazad, pa onda uzmete, tome dodate bas i bubnjeve i onda to neko treba da sluša. To je, dakle, jedan, u ostalom, kao i drugi oblici iz poznih godina 20. veka i 21. To je više prestalo da bude bilo kakva muzika, to su postale trivialne asocijacije ili prosto emisija zvuka. U tom smislu, postmoderno stanje je takvo da je ono pomireno sa smrću. Ono je pomireno, iako ne zna šta je ta smrt. Kad god je daleko od te smrti, postmoderna svest je gleda kao nešto sasvim daleko, o čemu ne treba razmišljati, te se može dalje klizati na toj nizbrdici, zabavljati se, biti u euforičnom stanju, kako Jean-François Lyotard kaže, veselo prepuštanje. I vidimo da se mnogi ljudi prepuštaju, a u pičku materinu, kažu. I sve puste. I sve, zapuste svoj moralni lik, zapuste svoje znanje, zapuste svoje ideje, zapuste svoju... Znate, nego je najlakše u takvoj situaciji pretvoriti se, slušaj, aj pošto ništa ne vredim, ajde bar da nešto radim. Te onda rađaju buduće mrtve, one koji se nikada neće ni probuditi. Jer sami ne mogu njima da probude ništa više osim onog prvog elementa koji smo nekada davno nazvali ontološkim identitetom, a ovaj empirijski identitet je naprosto ispušten. I ceta empirijska, puklo nam je vaspitanje, pre svega. Ne samo nama u Srbiji, puklo je svuda. Vi nemao više vaspitanja, imamo dresuru. Pustite dresuru, jedna ćete dobiti one koji će isto tako verovati, da šta sad ovo, mislim, ko bi još verovao u Boga, ko će da ide još na to groblje? Šta ćete na groblje? Ljudi su umrli, raspali su se dole. To su ti koji lako prelaze između tvorbe zvane duša i tvorbe zvane telo. Još uvek, kako da kažem, 17. vek izgleda bolje. Jer ova moć ove tvorbe je takva da ima samosvest, a da to nema nigde u prirodi. I zato nema smrti. Jer će samosvest uvijek pobediti smrt. Ona je potpuno nova tvorba. Ona ne znači uopšte da počiva na svom biološkom temelju.
Jer kao što mnoge stvari mogu da se odvoje od svog temelja, tako može i ljudska subjektivnost da se odvoje od svog temelja, da postoji čisto kao duša. Religiozni ljudi bi to možda i razumeli. Ali pseudo-religiozni ljudi koji idu u crkvu od 90. neke godine, oni ne mogu to razumeti. Uopšte ljudi koji nisu posvećeni, koji nemaju koncentraciju za takozvanu, bilo za onostranost, bilo za meditaciju, bilo za, čak i ne meditaciju u ovom zapadnom smislu, ali sposobnost za veru, pogledajte danas, recimo ono čega nema, vidite čega nema, nema saosećanja, nema vere, nema ljubavi. Sva ta tri osjećanja zavise isključivo od pojedinca. Lako je da ne verujete. A u što ne verujete? Da biste još u nešto ne verovali, morali biste u nešto još da verujete. Tako i oni koji misle da čovjek umre, kako se zove, morali bi da prime čitavu naučnu priču, koja je međutim kao takva već bušna i koja se kao takva sastoji uglavnom od pretpostavki. Pogotovo kad je reč o pitanju života ili kad je reč o pitanju smrti. Ono što je međutim za mene zanimljivo, to je da budući da smo izgubili veru u Boga i da smo izgubili veru u taj život koji je večan, onda smo sposobni da zapravo sve oko sebe učinimo ružnim, odvratnim, prljavim, niskim i bez ikakve transcendencije. I to je ono što nam se oko nas dešava. To je ono što biva u korenu svake, bilo svetske politike, bilo lokalne politike, bilo nekakvog pojedinca koji je ušao u nekakvu partiju. On zapravo o smrti ne razmišlja. On ne zna, ne više ne veruje u tu Njegoševu da časti bruka žive do vijeka. Nego će živjeti samo dok on ne umre, a onda će on svoje bogatstvo da ostavi svojim ispljovcima koje naziva decom, i da tvorimo nekakvu, jel da, novu srpsku elitu od takvih. To se neće desiti. Ta tvorba elita, ona je potpuno drugačija u antičko vreme i potpuno drugačija u poznom kapitalizmu i postmodernim. Mi danas nemamo nikakvu elitu. Nema je nigde. Ono što se može nazivati trilateralnom komisijom, ovamo, nemo, to je ta neka elita. Ta elita koja gospodari životom i smrti možda na planeti, jel? Ta elita kod koje možemo da očekamo svaki dan da dođe do zaključka, da nikakvog razloga nema gajiti decu. Šta će nam deca? Pa tu sam ja. Ja veliki Joe Biden, ja velika Madeleine Albright. Hvala Bogu. Madeleine, ja se nadam da ima i da još uvijek objašnjava šta je to radila dok je bila živa. Znate, ima te ljude koji na takav način pristupaju. Oni su u stvari onaj deo, onaj vrh takozvane zapadne civilizacije koja sebe krsti Prometejskom, koja se osudila da se zajebava sa Bogom. Koja se je tako zajebavala sa Bogom da je ne samo zamislila da je Bog, nego da Boga nema, te da jedino što ostaje to su oni kao Bog. Vidimo to kod čitave istorije normanskog naroda koji će uskoro izumreti, nadam se, jer doista nije potreban u svom prisustvu. U njegovom odsustvu s one strane još možemo da podnesemo taj normanski narod, ali ovde zaista nema potrebe. Tako da, smrt je i dalje ostaje neka vrsta neproverene glasine. Tu je svaka nauka zapravo nemoćna da proglasi bilo što osim stanje fizičkog odsustva. I da kažemo, možda i psihičkog odsustva na nekakav aktivan način. Ali to da mrtvi žive u našim dušama, u živim dušama, to je izvesno. To da one žive čak i kad mi u to ne verujemo, to je takođe izvesno. Takođe je izvesno da je ateizam stanje baš tako kao i vera u čistu smrt, znači fizičku, bukvalnu smrt. Da je ateizam jedno isto tako stanje verovanja, a ne znanja. Znači, to nije pozicija nikakve nauke. Nauka može da bude ateistički orijentisana, kad kažemo, u globalu. Ali ima mnogo naučnika koji uopšte nisu ateistički orijentisani, ali nisu ni nešto naročito bogobojažljivi, nego su potpuno, kako da kažemo, psihe koje žive na zemlji i igraju se verovanjima. U tom smislu i to predstavlja problem. Nekoliko puta sam gledao razne ljude
koji dolaze sa zapada, koje bi nama da dokažu Boga i nisu odustali, iako to pitanje je stavljeno ad acta u 18. veku. Dakle, da se Bog ne može dokazati, da je to potpuno. Jedne godine sam gledao jednog irskog matematičara koji je pokušavao onako vrlo iz matematike da izvuče Boga. Gledali smo od 17. veka kalviniste i sve ove amiške i druge sekte po Americi koji su verovali, jel, ovo što smo već kazali, da je, da Boga ima, ali da je vaš dokaz o tome da ste Bogu prijatni to da ste bogati. Uopšte je sama reč smrt bi mogla da se poveže sa nekakvim latinskim mort i sa onim što je u našoj psihi na neki način vezano sa boginjom Močvara kao morana koja mori i onda se iz morenja rađa smrt. Moriti u stvari znači daviti, pa kada je rezultat davenja bi bila ta smrt koja bi tu bila. I bez obzira što je tako izvedena, ona ista vera koja je verovala u moranu koja davi, ta ista vera i dalje držala to da svako od nas koji još nije udavljen ili je još uvijek tu pri sebi smatra da nema razloga da Boga zaziva badava, jer Bog se inače sastoji od naših predaka, jer su u samoj ideji Boga je uvezana ta ideja prošlosti, odnosno vezanosti za tu duboku prošlost. U tom smislu i ovi bezbožnici koji misle da je smrt kraj svega, nikada nisu razmišljali o tome da reč Bog nije uopšte srpska reč. Da je to jedna persijska reč koja se kaže bakha, a da, bar u nekakvoj lingvističkoj transkripciji, a da je među Srbima i drugim Slovenima uglavnom reč višnji funkcionisala za Bog ili sa, na primer, neimenovanim pominjanjem u smislu on. Tako da zavisi od kraja do kraja i od zemlje do zemlje. Neko ko je nešto što je u stvari od početka već garantovalo taj, da kažemo, večni život, u ime koga je čitava vera i stvorena kao takva vera. Dakle, s druge strane, ne treba uzimati ni veru zdravo za gotovo. Vera nije prosto nekakvo uverenje ili verovanje, kako to kažu Amerikanci, ovi beliefs. Jer ta verovanje koje nekakav prost čovjek uzme i veruje, one su vrlo proste i zasnivaju se obično nekakvim podacima i tako dalje. Ovdje nemamo taj slučaj. Mi u stanju nakon smrti nemamo, da kažemo, dobra svedočenja, kvalitetna svedočenja, intersubjektivna svedočenja. Čak i kad Hrist umre, jel, oni se nađu tamo, jel, pa njih par vidi da se on uzdigao i tako dalje, ali nema nikoga ko bi to proverio, da li bi to tako bio. U hrišćanstvu su također, a verovatno i prehrišćanstvu, su bili mnogi mistici. To su ovi koji su imali neposredni susret sa višnjom silom. I tada se nalazimo u situaciji vere. Prosto, situacija života i smrti je određena za čoveka takva da bi moralo da bude vere. E, kad ne bi bilo te dileme, kada bi bilo večnog života, vrlo bi teško bilo izgraditi nešto kao što je moral ili kao što je etika, kao što je čast, kao što je... kada bismo znali o večnom životu, šta bi nam trebalo uopšte deca? I ovako ovi sebičnjaci materialisti današnji, ko će im deca? Vi se sećate, mi smo već razgovarali o planeti Majmuna. Stvarno. U jednom trenutku, zašto ne? Biće rata. Evo, prisustvujem u situaciji gde mnogi govore, biće rata. Biće rata, neće biti običnog rata, biće globalnog rata, biće apokalipsa. Možda. Možda neće. Evo, biće rata. Da će neko da se pozove u tom trenutku na to da se uzda u svoj posmrtni život. Ne, bit će rata. Oni koji su postali potpuni materialisti, kao ovce, idu u taj rat slani, recimo Ukrajinci. Niti veruju Boga, niti veruju bilo šta. Ono koliko veruju svi u slovenskom svetu, toliko veruju Ukrajinci, znači većina ne. Na zapadu bismo mogli da kažemo svi. Pošto tamo znamo da crkve idu za diskoteke, za treninge, za... kako se zove, sa točkićima.
skateboardove, baš lepo, ravno, fino po crkvi, možete. Tako da, još moramo da se vratimo na početak da vidimo da su to u stvari savremena uverenja. Uverenja koja su zapravo još uvek samo uverenja. Jer i onda kada je Nietzsche proglasio smrt Boga, nije on to dokazao naučno. Nego je kazao ljudima, pa ubili njegov Zaratustra zapravo. Kaže, pa ubili ste ga svojom neverom. Nije ušte niste verovali. Niste imali snage da trpite neizvesnost. Niste verovali u tu Srbiju, niste verovali u Rusiju, niste verovali u ma šta da ste verovali. Nego ste popustili. Pa ste hteli da uzmete malo odavde, malo odande. Kao oni naši što su se žalili državi, što su se zaduživali u Švajcarcima, pa tražili, pa im porasao Euribor. Tako i ovi. Ili recimo, gospoda kalvinisti, to jest Amiši, to jest Amerikanci, evo, koji svaki od njih lično misli da on možda napravi pogodbu s Bogom, evo. Evo vidi, ja ću budem bogat i sve ovi drugi će ne vrede ništa, jer ne se Bog stvorio tako da i ovi drugi ne vrede ništa, nego samo mi koji smo bogati. Kakva užasna misao. To je misao jedne civilizacije. To je misao civilizacije koja se nameće kao dominantna. Mislim, samo bi trebalo da bude sramota da se ne nameće. I trebalo bi već jednom zaista da umre. Kao civilizacija. Da li kao civilizacija ona može da podnese nekome račun? Sigurno. Recimo ostalim civilizacijama. Njena smrć će biti samo nešto dobro. I život za druge civilizacije. Njoj bi najbolje bilo da umre, jer ona čega god se dotakla u svojoj istoriji, to je umrlo. Svako mesto na koje su otišli, ona je umrlo. Svaka kultura s kojom su se dotakli, ona je umrla, osim onih koji su se na neki način možda od krvoslednika odbranili. Ta civilizacija vredi da umre, jer ta civilizacija je upravo ta nihilistička civilizacija koja nikada nije što nije ni verovala. Čak i Trula priča o nekakvom tamo Asgardu, asovima, i ona je skopčana na društveni poredak, oni su svi jedni drugima robovi i u Asgardu i u životu. Nešto bolje možemo da očekamo od čoveka, ako vredi ovo što je taj čovek postoji, a ne tako je, pazite, takva civilizacija, ta civilizacija koja je sve ubila, ona govori sada nama da Boga nema. Sve civilizacije na svetu veruju u Boga, ovi jedini ne veruju u Boga. I sad ćemo mi da priđemo tome kao zdravo za gro. Jel da, zašto? Pa zato što su oni tehnički, jel da, nadmoćniji od nas. Pa ćemo mi kao glupi divljaci, jel, što nisu ni Indusi uradili, nego ćemo mi kao glupi divljaci sad odmah da poverimo da Boga nema i da treba sad ovde odmah da raščerečimo jedne druge, te da uzmemo jedne drugima šta treba, ili ma koga ako se dogovorimo da opljačkamo i da mu nešto pokvarimo. Civilizacija koja ne veruje u život posle smrti, koja ne veruje u Boga, ona veruje u pljačku. Ona je mamonska civilizacija. To je ono što je susrelo Spinozu među Jevrejima. Tako mamonsko razmišljanje, to verovanje u zlatno tele. To verovanje u zlatno tele koje danas opšte vera. Svi verujete u zlatno tele. Nema niko ko više veruje u Boga. Niko ne ide na groblje. Niko ne ode u crkvu da kaže nešto sam sebi. Ako već ne ume da se obrati Bogu. Nego idemo na posao, vraćamo se s posla, guzimo se i onda još očekujemo da mislimo da ima života posle smrti. Pa kako tako stvorenje može da veruje da još nešto ima posle smrti kad mu život ne vredi ni pet para? Kad ste robovi gazda i svih ostalih uzusa stvarnosti koje smatramo gotovo nepremostivim. Kao što i u istoriji filozofije mi imamo jednog Rousseau ili imamo možda jednog Giovannija Battista Vicoa, koji kažu ne, na početku su ljudi bili dobri, pokvarilo ih je privatno vlasništvo. Oni su nekada bili veliki i bili su pesnici, malo glupi, maštoviti. I znali su da će večno živeti. Jer taj afekt subjektivnosti, ta svest o sebi, to je apsolutno nešto što ne postoji u prirodi. To jedino postoji u čoveku. Sramota je da se čovek danas dovodi na to da je on stalno na nekim baterijama i sisama koje ga nečim dopunjuju, ne da bi bio živ. Čovjek je živ dok je sam sebi prisutan. A kad to ne bude, nema razloga da se boji. To je neka misao koja bi možda mogla da odvede. Tako su i u filozofiji, tako su krenuli i
da kažemo, oni koji su bili protiv poretka, recimo, kao što su bili protiv poretka Rousseau ili Voltaire ili kasnije Marx i tako dalje, oni su morali da odbace tu priču o Bogu i priču o besmrtnom životu, da bi ove ljude podsjetili da ne treba da puštaju ovaj život. Jer to što je ovaj život konačan, to ne znači da on nema svoju svrhu. Samo je pitanje u čemu ćemo mi svoju svrhu ispuniti. Da li ćemo se posvetiti tom svom životu ili ćemo ga pustiti da teče mimo nas? Kako će nas svaka reka poneti, bilo zapadnjačka, bilo životna reka, jel, ovog Das Mann, kako bi to rekao veliki Hitlerov rektor Heidegger, ovog običnog, bezličnog se, gde svakog dana radimo kako se radi, putujemo kako se putuje, letujemo kako se letuje, jebemo se kako treba da se jebe, i sve nešto kao tako, a u stvari je sve fake Madonna Sandover. I to je nekakva istina našeg vremena. Tako da vaše pitanje sa samog početka dolazi u samu srž stvari. To je upravo, smrt je pitanje o kojem se danas niko ne pita. Niko se ne pita jer svi misle da je smrt ova fizička smrt. A jedina smrt koja se ljudi boje, to je simbolička smrt. To je nestanak mog ličnog ja. I to je nešto simboličko, to uopšte nije fizičko. To je sva istina našeg straha o smrti. Inače, ako ova naša refleksija može da opstane, ne u ovom svetu, u nekim drugim koordinatama možda, nekim za koje ova slepa nauka, koja je uglavnom 19-vekovna i 20-vekovna, ostaje slepa, onda ćemo možda prevazići ove američke i protoengleske priče o tome da je život pena na materiji, a da je svest pena na životu. I onda će svet mnogo bolje u stvari izgledati i možda će se više vere vratiti u svet, nego ako se pustimo svim ovim stvarima za koje vidimo da je jedna veoma loša civilizacija, nam diktira svakodnevno, gotovo svakodnevicu nam diktira i menja nam svesti, postajemo lošiji ljudi. Smatramo, već smo se pokvarili, Srbi su nekad bili poznati po reči. Sada Srbi lažu, jedni drugi lažu, iz dana u dan, bez mi smo se u čast kleli. I ko još ima časti? Pa kažite nekoga ko ima časti. Ko se nije prodao to? Od lažnih patriota, lažnih rusofila o kojima vi govorite. Ovde toliko nema rusofila. Jer ovde nikada nije ni bilo rusofila. Možda negde u Vojvodini, tamo u 18. veku, kad je malo više ruskog uticaja bilo. Svi rusofili su ovde proglašeni rusofilima od Titovog režima, zato što su mislili da je Stalin u pravu u političkoj borbi koja se među njima razvijala. I ta propaganda da dan danas radi. Mi sumnjamo u Rusiju, ali ne sumnjamo u Englesku ili u Nemačku ili Ameriku. Tako vidite i ovo, sumnjamo u svoj zagrobni život i sumnjamo u to da će da ima života posle smrti ovih bednih života, pa makar se negde morali iskupiti na tom strašnom sudu. Ne, bolje čak i smrt postponderne svesti, jer ona je tako lenja. Pustimo. Zarađujemo pare, rađujemo decu i živimo ko biljke na zemlji, tako. Da sejemo semena. Ne. Čovjek mora da ima višu svrhu. Ako bilo šta u kosmosu, čak i da je nauka uspela da dokaže sve to. I tada čovjek mora da se bori protiv takvog razmišljenja. Jer život ako ne bi imao smisla, onda bi bilo najbolje da se svi pobiju. Ako život ima smisla, bar ima u ovoj materialističkoj perspektivi, kao potencijalna beskonačnost života roda, i tada bismo morali da budemo bolje posvećeni tom rodu, bolje više da se brinemo o svoje deci, više da ih volimo, više da ih pazimo, da im ne objašnjamo da su se da je ceo svet pokvaren. Ako ćete dobre ljude, kako reče Platon, morate da ih lažete da su ljudi dobri. Ako hoćete skotove, onda ih pričate kako će svakog dana da vam ukrade, i još se pozivajte da ste takozvani realisti. Tako ne može da opstane ni civilizacija. To su misli civilizacije koje opadaju. Baš kao što u nekim trenucima su opadale nekakve civilizacije, recimo etruska civilizacija, koja je na početku potpuno optimistična i potpuno svesna zagrobnog života. Na kraju biva teška, tužna, prazna, gubi svrhu. To malo liči na ovaj postmoderni karakter. To, veselo prepuštenje. Zezajmo se. Zrađujemo pare i za šta za zezanje?
i eventualno da ostavimo takozvanoj deci. Šta će deci naše pare? Ako im nismo bili za života tu blizu, ako ih nismo voljeli, vaspitavali, šta će njima pare? Pa bolje da im dinara ne ostavimo nego da ih ne volimo. Nego da gubimo vreme jureći taj novac. Što bi rekao moj profesor Zurovac, taj prokleti novac. Doista, prodajemo se u državnim firmama, u privatnim firmama, za šta god hoćemo, za šta? Za preživljavanje. To nije dostojno čoveka uopšte. Treba svi da ostave sve poslove. I samo da se brinu o sebi. Tada bi čovjek bolje bio. A ne stalno da, ne stalno te štednje, te ekonomije koje su nekada bile, znate, to je za crne dane. A ne, mi živimo stalno u crnim danima. Jel? Stalno nešto štedimo za nešto buduće što se nikada neće desiti. Jer ćemo prethodno umreti, prestaće projekat. A će to naša deca da zapamte. Pa će ona da nastave, to neće. Deci će da krenu putem kojim žele da krenu. Kao što smo i mi, koji smo se rađali, uprko svom vaspitanju, tradiciji i ostalo, kretali putevima koje smo zamišljali da su naši, tako će to raditi i oni. Tako da, ja bih rekao da nauka prva ne može da svedoči o smrti, jer ni ona nema moć da pređe tu granicu, i zato je glupo da o njoj govori. Baš kao što je glupo kad se vera brani znanjem, jer vera je vera, nije u pitanju znanja, ona se bavi samo onim što su poslednje stvari, takozvana eskatologija, o ključnim stvarima, o kojima možemo eventualno i da bar do nekle prisustvujemo, jel? Pa da vidimo da li svet ima početak ili ima kraj. Evo nam prilika. Baš nam se tako nešto dešava.